Vidjet ćemo za mjesec dana da li će ponovo da nikne ova salvija. Ovo je ova čuvena salvija Caradonna i zaista je bolja sigurno za jednu klasu od ostalih salvija. Ali, kažem, ovdje ja imam sad previše i treba da je sledeće godine, tu na jesen, ću sigurno da je prebacujem i u drugi deo. Evo, ne znam šta mi se desilo sa ovom magnolijom. Dakle, ona je posađena prošle godine i raste. Bila je manja, sigurno upola. Ali evo, posle ove jake vrućine imala je ove opekotine dobila. Verovatno će biti dobro. Ali ne znam šta joj je. Imamo tu neke od ovih novih saksija, ali eto, o tome isto bih snimila neki poseban video. Ovde mi je jedan mali kao čekaonica šta treba sve da sadim još. Što u saksije, što u baštu. Tako da svaki dan imam zadatak da zalivam to cveće. E sad, što se tiče ovog ulaska, da, dodali smo sto i onu ljuljašku, to sad ne znam da li je bilo. Izvinjam se što imam i ovu kesu sa zemljom, to je zato što među vremenu svašta sadim, pa tako. Dodali smo ovo da možemo da sedimo i da eto malo igramo karte ili da pijemo kafu. I sad imam ovde od svih ovih, mislim, nisam se nešto trudila da aranžiram, čak evo imam i saksiju koju nisam ništa ni posadila. Nisam kupovala ove godine ove jednogodišnje biljke, ove reznice. Nisam ih sadila po saksijama. Uglavnom ovde imam kosmos. Imam zevalice koje su previše male, ali za ove velike saksije sam sadila razne penjačice. Sadila sam penjačicu zevalicu i ovo se zove Cardiospermum ili Love in a Puff. Ljubav u balončićima. Pogledajte kako ima sitne cvetove bele, ali onda se pojave ovi baloni u kojima je seme. Naravno, mnogo mi je lepo iza vaze, iza ovako da stoji u saksiji. Evo vidite ovdje ima balončića. Evo su. A ovdje su neki manji. I tu je i cvet. I ja sam njega dosta rasadila svuda po bašti. Tako da imam, eto, kad budem skupila neko lepo bilje za vazu, pa ću možda da napravim neki aranžman iz koga će da vise ovi balončići. Isto i sa druge strane. To je sve u nekoj ideji da kada ove ruže prestanu, kao što sad su prestale da cvetaju sa desne i sa leve strane, onda da imam neku visinu u ovom delu koja je isto cvetna. Naravno, gore i ova čokoladna loza je prestala sa cvetom, ali svejedno je mnogo lepa. I treba malo da je podignem, da je malo vežem. Kažem, tamo i ona visterija. Sve su tu neke biljke koje baš dugo čekam u ovom vrtu da olistaju i da se razlistaju. I ovaj krug nam sad ne izgleda kako treba. Tu opet imamo ljubav u balončićima. Love in a Puff, samo ovdje još nije dobio te balončiće, ima samo sitne bele cvetove. Zanimljiva biljka koju niste do sada gajili. Nadam se da možete da pronađete negde seme, možda ću ga i ja imati pa ću vam dostaviti. Šta sam ja? Ja sam ovdje razmišljala da imam u ovom krugu prvo onaj mačkov brk. Međutim, on mi ništa nije nikao, ali ne mogu sad da se setim ni da li sam pokušavala unutra da ga sadim ili napolju. Direktno sejanje mi nikad ne ide od ruke.
A onda sam pokušala sa cinijom i ostale su mi dve. Evo ovde imam jednu ciniju, tamo jednu, a sve ove druge su mi, eno još jedna treća. Nisu mi ni one uspele. Onda imamo ovu malu kao belu radu, hrizantemu, kamilicu, ne znam ni ja kako se zove. Pa trebala i ova da nikne, ali evo ona stoji. Ne znam, nešto ih neće. I onda sam sad poslednje dodala ove lantane koje su puzave lantane, ljubičaste. Pa makar one tu malo da se rašire. Ne znam, ove godine, kažem, dobro, nije ni mene bilo mnogo u vrtu, pa pretpostavljam i to što kasnim sa sejanjem i sa sadnjom. I samim tim, eto, to su neki mali problemi. Ova Manstead lavanda, koja je jedina koja je ostala u ovom krugu, znači taj krug kao da je uklet, ništa ne uspeva. Ona je prva cvetala, znači sva druga lavanda cveta sada i imam je tamo na onom brežuljku gde smo rešili samo da držimo lavandu. Imam do duše tamo i ružu koja je precvetala i koju treba da malo orežem. Ali zanimljivo je da ova koja je najmanje okupana svetlošću, da kažem da ima najsenovitiji položaj, prva cveta. Inače, ako želite da imate šipak od ruže, da imate ukrasne one grančice sa šipkom, onda treba već sada ih ostavljate da budu precvetale, da budu ovi cvetovi, mislim da ruže precvetaju. Znači sad je vreme jer posle neće stići da se razviju. Makar kod mene je takva situacija s ovim mojim ružama, a inače ova ima najveći taj šipak. Bobice. Evo malo floksa dole. Zajedno s ovim Daisy. Kao bela rada, ali nije bela rada. Stavit ćemo. Kako se beše zove na K? Ova hortenzija definitivno ima neki ovde problem da raste. Nikako da se razvije. Trebalo bi da bude kao ona tamo. I sad, zašto njoj ovde nešto nije dobro? Ne znam. Ove godine sam nabavila i ove euforbije. Bilo ih je dosta teško nabaviti. Ne znam zašto su nestale odjednom da ih nema ni u jednom rasadniku. I sad ih ja imam ovde 3 u vrtu. Evo je ovde i druga. Zajedno sa ovom nepetom. I ovo je novina, ovo drvce. Ovo je amelančier ili ti mongolska borovnica. To je drvo koje uglavnom raste ovako da ima više ovih stabala. Znači račva se. Ono što je zanimljivo za njega, znači nižeg je rasta i ima uvek neki ukras. Ukrasno je i tokom proleća tada ima cvetiće, pa onda leti može da bude zanimljiva struktura jer se tako račva, a na jesen ima lepo narandžasto crveno lišće. Vidjet ćemo, ja se nadam, s obzirom da je i ovo naše drvo trebalo tako da bude, pa evo već koja godina mi nemamo taj jesenji ukras. Sad vidjet ćemo da li će to nešto da se desi. S ove druge strane vidjeli ste već ovaj naš mali projekat jezerceta. Ono što nisam rekla u videu, a što je tako očigledno i što nas sve toliko nervira je da nismo dobro nivelisali. Mislim, kao jesmo, ali onda se ispostavilo da opet nismo i to nikako da uradimo. Zapravo, pošto je ispod zemlja, to nije ni dobro da bude zemlja. Ja planiram da uzmem neke kamenčiće i da ih tu ograničim u tom delu, da imaju graničnik i onda da mnogo lakše iznivelišem taj deo sa kamenjem nego da kopam ovu zemlju svaki čas i da vraćam. Mislim, naravno imam libelu i sve, ali nisam to dobro uradila. To je definitivno. Treba malo opet sad da ga dopunim i čekamo sunce. Inače, evo kako radi dok ne dođe sunce. Malo ima problem
da dobije zamah ova naša fontana. I nisam se još zabavila s tim da sakrijem ovu saksiju. Verovatno treba malo više da potone. Ali nema veze. Bitno je da su ptičice srećne, naročito svrake. One svaki dan svraćaju. Da, od svih ptica prizvala sam svrake. Evo, ovdje imam neke i rudbekije iz semena. To mi je seme ostalo još od pre 5 godina. Seme koje sam nabavljala iz Engleske, nažalost, od tad zbog onog Brexita više ne možemo to da radimo. Neće više Englezi da izvoze nigde u Evropu. I ja slučajno nađem ovo seme i posijem ga i evo ono je niklo. Tako da li je to Cherokee? Ja mislim da je Cherokee. Imala sam neke dve, isto pogledat ću kako se koja zove. I imam i još ovdje neke koje su male i još nisu nikle. Ne znam, sam vam rekla da je ovo nepeta Walker's Low. Vrlo popularna nepeta, macina trava. I odmah da vam kažem da nisam primetila da mačke nešto haju za ovu travu. Mislim, ovu biljku. Niti joj prilaze, ništa. Kao da nije tu. Evo Phlox visoki ove godine, a ovo je Veronika. Isto ima već precvetale cvetove. Ovo je možda, pošto sam jedan deo isekla, sad me čeka seckanje i ovog dela. Možda već sutra. I onda se nadam da će taj drugi talas cvetanja da se desi. Phlox je sad tek počeo, makar ovaj. Ako se pitate šta je ovaj veliki žbun ovde, to je ukrasni dren, odnosno Cornus. I ovo je, mislim, Anne's Winter Fire. Ima Midwinter Fire, ima Anne's, ne znam kako fire, i ima naranđasto stablo koje dođe do izražaja zimi. Evo ga ovdje. A ovako u vrtu pa izgleda malo onako pufnasto, fluffy, ali nije baš da daje neku strukturu onako jasnu i neku jasnu formu, ali makar ovako zaklanja neki deo. Evo ovdje mogla bih da stavim neku sliku kako je izgledalo ovo kad smo mi došli, a kako smo ovo sve malo izmijenili, koliko smo zapravo dodali stvari. Travnjak ima, naravno, sada tendenciju da žuti, da se suši, ali ja ga više, svraka je sletela na fontanu. Kažem, za travnjak ja ga više ne zalivam, nego ga puštam, tako i onako će kad prođe sve ovo, da ponovo da ozeleni. I eto, stigli smo do ovog dela gde su mi hortenzije. Ovo je stara hortenzija, u burencitu i dalje je vrlo izdašna, ali hortenzije su bile najlepše pre 3-4 nedelje. Tad su tako bile sveže i lepe, a sada već polako pokazuju umoro, isto zbog tih vrućina. I sad, evo, moje pitanje za danas, za vas je da li vi berete vaše hortenzije, makar ove arborescens drvene i ove panikulate koje cvetaju na novom drvetu i da li ih to malo oporavi. Ja sam danas malo obrala ovu, planiram možda i onu tamo malo da berem, a i ovu bih mogla, previše nisko pala dole. Vidite koliko su ona. I onda mi ostane ovaj centar koji je... Ali dobro, za sad je okej, lepo izgleda. Veliko razočaranje za mene je ova hortenzija. Trebalo je da bude Emily Molière ili Molière, ne znam kako se to kaže, ne znam francuski. Ali na slici to izgleda isto ovako kao ova, znači ima okrugle loptaste cvetove, međutim opet sam dobila, izgleda mi pogrešnu i to je sad vrlo, mislim, kasno je da reklamiram što sam dobila, a
Ne volim ove hortenzije, evo, priznajem, ne volim ove. Iz tog razloga što imaju dosta kratak period cvetanja. I nekako mi nisu mi baš neki ukras kao na primjer ove. Ovde sam ja zamislila da imam puno hortenzije, mislim da treba između tamo još da sadim, tako da ću da gledam da uzmem te reznice i da napravim nove biljke, pošto su inače dosta skupe. Ovo je Annabella Strong. Videla sam da su se sad pojavile i neke wow Annabelle, neke, ne znam, ima sad raznih Annabella. Ovo je obična. Za nijansu je malo, vidite, slabije. Vidite da se povila je grana. Kažem, ovim saksijama bih se bavila u nekom drugom videu, ali da, evo imamo, pa nije loš, naši aranžmani ove godine mi se sviđaju. Zadovoljna sam kakvi su. Ali o njima detaljnije možda neki drugi put. To bi bila mala šetnja. Ovo je dobro. To je zrelo. I eto, mali krug smo napravili. Nadam se da vam je bilo zabavno i da se vidimo ponovo u novom videoklipu o biljkama uskoro. Veliki pozdrav iz bašte naše.